U gradskoj sredini u Pirotu vodosnabdevanje uredno, problema je bilo u seoskim sredinama, u Malom i Velikom Suvodolu, gde je prethodnih dana rezervoar dopunjavan sa 12 cisterni pijaće vode dnevno. Iako smo imali jedan toplotni talas, izuzetno visoke temperature, velika potrošnja, ali naš sistem, kažem, kada je grad u pitanju, može da zadovolji potrebe svih naših sugrađana. Ako govorimo o selima, 23 sela je pod našom ingerencijom i tu mogu da kažem da je stanje zadovoljavajuće. Kad kažem zadovoljavajuće, to znači da je u ogromnoj većini sela bilo uredno vodosnabdevanje, imali smo problema u Malom Suvodolu pre svega i donekle Veliki Suvodol, naravno pre svega zbog enormno velike potrošnje, zalivanje bašta, gradina, njiva, što jednostavno nije namenjen vodovodni sistem za tako nešto. Ovom prilikom znači apelujemo pre svega na seosko stanovništvo, na ljude koji žive u selima, da pokušaju makar malo da smanje potrošnju vode kako bi ona ostala za ono zašto je namenjena, a to je voda za piće i voda za održavanje higijene. Hteo bih samo da podsjetim sve na selu da lokalna samouprava i grad Pirot subvencionišu sa 50% sredstava kupovinu pumpi, znači iz bunara, alternativni način za snabdevanje vodom kada je u pitanju poljoprivreda. Tako bi dovoljno vode ostalo za sve naše sugrađane. U letnjem periodu posebno su značajne i gradske česme. Desetak ih je u sistemu vodovoda. Vodu stalno ispituje Zavod za javno zdravlje Pirot. Uskoro ponovo i voda sa čuvene česme Guševica koja se rekonstruiše. Radovi su pri kraju, kaže Nikolić. Radovi se nastavljaju i na ispitivanju rezervnog izvorišta za grad. Očigledno je da se dešavaju klimatske promene. Ovaj naš deo Srbija, Makedonija, Grčka, verovatno ćemo biti pod uticajem jako visoke temperature. Mi već par godina radimo na nečemu što se zove rezerva. Znači, mi imamo sada dovoljno vode, ali to ne znači da ćemo imati za 5 ili 10 godina. Upravo zato smo radili istraživanje na Sarlahu. Imali smo tamo problema i zbog vandalskog ponašanja pojedinaca koji su u postojeću bušotinu ubacivali i smeće i kamenje i svašta, pa smo morali da angažujemo ekipe koje su sve to očistile. I nastavit ćemo ubrzano da radimo, ja se nadam da otprilike za godinu dana možemo da privedemo nameni izvorište na Sarlahu. To imamo minimalno 30 litara u sekundi i to bi bila zlatna rezerva za grad Pirot, pa verovatno i za ona sela koja su priključena na vodovod, odnosno na gradsku mrežu. Ekipe vodovoda nastavljaju i sa radovima na mreži i tokom leta.